Gospodine Janković, okrenula bih sa jednim obećanjem, ako mogu tako da ga nazovem, sa drugim liderima opozicionih stranaka u Narodnoj skupštini. Rekli ste da ćete zbog pauze koja je određena za Narodnu skupštinu upotrebiti sva demokratska sredstva da država opet omogući, jel tako, građanima da gledaju skupštinu, da ona počne da radi, da nam ne otimaju državu. Međutim, eto, od tada do danas se ništa nije dogodilo. Delovali ste tako svi zajedno tada u Narodnoj skupštini jako odlučni da nešto uradite. Bili smo odlučni, danas smo odlučni da vratimo institucije u Republiku Srbiju. Nažalost, sa vlašću koja gasi institucije, pretvara ih u pepeo, jedino što je preostalo je korišćenje prava građana na okupljanje. Ali pretpostavljam da 10 dana pred izbore nećete... Tako je. Dakle, uradili smo sve što bi u normalnoj, pristojno uređenoj državi dovelo do otrežnjenja. To ne funkcioniše u Srbiji. Dakle, ne vredi pisati peticije, ne vredi pisati upozorenja, ne vredi pisati saopštenja, ne vredi pisati izveštaje, ne vredi razgovarati sa stranim međunarodnim faktorima. Aleksandar Vučić radi to što hoće, njemu institucije ne trebaju. Ne mislim da je vreme da pozivamo građane na ulicu, ne mislim. Ali suštinski to je jedino što je ostalo. Pitam vas to samo zbog toga što i vi ili drugi predsjednički kandidati optužuju Srpsku naprednu stranku da evo 5 godina već priča u prazno, pa onda evo i ovo je nekako tako delovalo da će se nešto dogoditi, evo ništa. Ne zavisi sve od mene. Ono što će zavisiti od mene i ono što zavisi od mene danas je da ću potpuno beskompromisno i bez bilo kakvog kolebanja učestvovati u svemu što treba da vrati institucije. Neobična je kampanja za ove predsjedničke izbore. Jedna od ružnijih stvari koja se dogodila je ova besmislena optužba Srpske napredne stranke na račun supruge Vuka Jeremića da je ona upravlja narkotržištem u Srbiji. Vi ste to osudili, saopštenje, ali i Srpske napredne stranke kažu da su dvostruki aršini u pitanju, jer svi predsjednički kandidati pitaju i o tome šta radi premijerov brat Andrej Vučić. On je sam sebe stavio u žižu svih dešavanja. On. Nismo ga mi stavili. Nije moj brat ili brat Vuka Jeremića ili njegova supruga ili moja supruga išla sa pratnjom vojne policije Kobri na ovaj skup ili gde su već išli 2014. godine tokom parade ponosa. Nije se Nataša Jeremić ili moja supruga tukla sa žandarmima. Nisu oni viđani i dan danas u pratnji vojnih bezbednjaka. Nikada, ni na koji način, niko od naših porodica nije učestvovao u veoma, veoma sumnjivim, neobičnim, ružnim pričama o zastrašivanju ljudi. Ali nigde to nemamo spakovano u nekakav izveštaj. Nigde nemamo nikakvu zvaničnu informaciju o tome. Zato što se ponašanjem građana bavi policija. Hoću da kažem da to nekako sve liči na neke tračeve koje ljudi koriste samo da bi stvarno naudili Aleksandru Vučiću. Dakle, ne postoji ni jedna druga institucija u Srbiji sem policije, tužilaštva, sudstva koja se bavi građanima. Mi smo postali zemlja u kojoj Aleksandar Vučić kaže dokažite. I tako i Savamala nije dokazana na sudu, pred tužilaštvom. Dakle, i onda nam se praktično kaže, to što vidite, to što čujete, ništa ne važi, dok, to je Nebojša Stefanović mnogo puta rekao, jedino je tužilaštvo nadležno. Što, naravno, kad isključite tužilaštvo, znači, može da se dešava šta god hoćete, ne verujte vašim očima, ne verujte vašim ušima, verujte samo tužilaštvu koje je usput naše. Žrtva negativne kampanje bili ste i vi. Opet se spominje samoubistvo vašeg prijatelja, govore da ste bliski vojnim strukturama, da ste koristili godinama streljanu MUP-a i BIA, gde ste se i družili sa ministrom Zlatiborom Lončarom. Otkud vi u streljani? Streljaštvo je sport. Jasna Šekarić je proslavila Srbiju. Bavio sam se streljaštvom od 6. razreda osnovne škole. Sa vazdušnom puškom sam u streljani bavio se streljaštvom, osvajao kao pionir takmičenja. Zlatibor Lončar je, koliko ja znam, prijatelj Aleksandra Vučića. I Vučić ga je imenovao u vladu Srbije.
i pokušava mene da oblati time što se ja, što sam ja prijatelj. Da kojim slučajem jesam, da mi je ikad bio u kući, da sam mu ja ikad bio u kući, da sam upoznao suprugu, da sam upoznao dete, da je on upoznao moju porodicu, ja se toga ne bih stidao. Ja bih rekao tako je, ali igrom slučaja nije. Svakog dana ste na putu, na terenu, razgovarate sa ljudima. Šta vam govore ljudi? Da li se plaše? I taj strah, taj termin, pojam, jeste nešto što koriste jedni i drugi predsjednički kandidati u svojoj kampanji. Vi kažete za Srbiju bez straha, a Aleksandar Vučić govore ne plašite se, neće nas dosovski kandidati vratiti u prošlost. Ponovo, još jednom, sve ono što sam radi Aleksandar Vučić pripisuje drugima i to je toliko očigledno. Svakog dana mi prilaze ljudi koji kažu gospodin Jankoviću, radim u sudu, radim u tužilaštvu, radim u policiji, izvinite, nemojte niko da nas vidi, samo da znate, svi ćemo glasati za vas, ali ne smemo to da pokažemo, ne smemo da... Policija, mislim da će danas da izađe sa saopštenjem policijski sindikat da je bilo zastrašivanje policajaca, da slučajno se ne pojave u civilu, da se ne pojave na nekom od predizbornih skupova Saša Jankovića, jer će imati problema zbog toga. Svi znaju šta se dešava. Svi ti ljudi koji rade u javnim preduzećima, koji su na ugovorima, koji bivaju produženi ili neproduženi u zavisnosti od toga da li će doneti ili neće sigurne glasove. Svi ti ljudi kojima se kaže ako želite da upišete dete u vrtić, donesite sigurni glas. Svi ti ljudi kojima se traže da iznesu zaokružen birački listić, odnosno popunjen, a da unesu onaj koji je već takođe popunjen, svi znaju o čemu se radi. Ili se događa i to? Kakve saznanja imate? Šta će biti 2. aprila? Imamo saznanja o toliko pripremljenih predizbornih, odnosno izbornih manipulacija, da je meni neprijatno da pričam o tome. Ono što je dobro. Jeste neprijatno, ali je... Imamo saznanja da će biti nuđeno članovima biračkih odbora od 500 pa naviše evra do popodne, onda će se popodne svoditi ovaj bilans pa će se vidjeti da li treba da se ide na fizičko nasilje, na obesmišljavanje, odnosno na to da se obaraju izbori, da vladajuća stranka obara izbore tamo da je proceni da nema dovoljno glasova. Ti ljudi koji uzmu 500 evra, a članovi su biračkih odbora, da bi na 15 minuta otišli do toaleta, treba da znaju da će biti snimljeni, da će biti dokumentovano, da oni koji su im dali novac da će to dokumentovati, da će ceo život biti njihovi taoci. Ceo život će ih ucenjivati sa tim novcem. To će biti najskuplji novac koji su ikada u životu zaradili. Kako znate da će doći do tih saznanja? Zato što i ljudi iznutra, iz Srpske napredne stranke, shvataju da je ovo kula koja se raspada, da ova konstrukcija od straha i laži ne može da opstane, i žele da stave do znanja što se dešava. Ili te informacije delite sa drugim izbornim štabovima ili sa policijom i tako dalje? Sve to imaju drugi izborni štabovi, jer se i njima ljudi obraćaju isto kao i nama, ali nema više ništa od toga što ja sad ovo vama kažem. Aleksandru Vučiću je potpuno svejedno. Šta ćete vi da napišete? Nemojte se ljutiti. Potpuno je nebitno šta će biti objavljeno iz ovog razgovora. Jedino što može da bude bitno je kad neka institucija počne da radi svoj posao, kad bude uhapšen onaj, kao što u Krivičnom zakoniku Republike Srbije piše, ko nudi mito, ko ucenjuje, ko preti, čini krivično delo. Kad policija počne da radi svoj posao, kad prvi bude uhapšen, onda će početi da se nešto menja. Novinskih naslova o ovome smo videli do sad na hiljade, nikom ništa. Vaš program liči tako na jedan spisak lepih želja. Kažem da putujete često po Srbiji, jel su li ljudi spremni da poveruju to da eto u Srbiji može da se dogodi da institucije rade? Vidite dokle smo došli. Da institucije rade postalo je spisak lepih želja. To je potpuno, potpuno porazno. Mi smo toliko snizili kriterijume. Mi bi bili presretni kad bi samo svako radio svoj posao. Ne treba nam ni jedan Nobelovac, ne treba nam ni jedan svetski pronalazak, ne treba nam ni jedan udarnik, samo da svi rade svoj posao, mi bi bili najsretniji na svetu. U Novom Pazaru mi je čovjek rekao, gospodine, glasaću za vas zato što nam ne obećavate ništa, sve nam je obećano. I da hoćete da obećate, već nam je sve obećano. Samo nemojte, molim vas, da nam obećavate, da nas vređate više sa ogromnim platama, sa GDP-em,
time da smo stigli Nemačku, sa time da ćemo da čipovima popločavamo ulice kompjuterskim, da će Mercedesovim autobusima da idemo na ekskurzije. Ipak, obećali ste u svom programu da ćete sprečiti prodaju obradive zemlje strancima. E sad, to je moguće samo uz raskid sporazuma o pridruživanju i stabilizaciji. Da li ste spremni za to? Obećao sam da ću učiniti sve da se to desi i spreman sam, ukoliko me bilo ko posluša, a za to je potrebno i vlada i Narodna skupština, insistiraću na tome, da se privremeno zaustavi pravni režim koji nejednake građane Srbije u odnosu na građane Evrope, nejednake srpske firme u odnosu na evropske firme, stavlja na prividno jednak položaj da mi možemo da kupujemo u Evropi, a oni mogu da kupuju kod nas. Stručnjaci kažu da to nije moguće. Naravno da je moguće. Mi smo suverena zemlja. Ja ne vidim pridruživanje Evropskoj uniji kao svrhu samo sebi. Ja vidim pridruživanje Evropskoj uniji radi toga što mi kao zemlja dostižemo standarde od kojih je prvi i osnovni standard života. Razgovarali ste sa mnogo evropskih zvaničnika. Šta mislite, da li se ljute neki od njih kada čuju od vas danas da su licemerni zbog podrške Aleksandru Vučiću? Koga nazivaju faktorom stabilnosti u regionu? Sigurno se ljute oni koji misle da ja ili neko drugi veruje da su mi bitni oni nego moje sobstveno dete, vi, ovi građani na ulici. Aleksandar Vučić jedan dan zatvori Narodnu skupštinu. Prekine njen rad sa obrazloženjem da će da izazove političku nestabilnost. I onda sutra dan dođe evropska zvaničnica Federike Mogherini i u toj Narodnoj skupštini se ponaša kao da je sve u redu. Ja shvatam da ona ne može da pojmi količinu manipulacije. Ja shvatam da ona ne može da pojmi da je to urađeno da opozicija ne bi imala priliku da nešto kaže na RTS-u. Ili da meni formalno ne bi bila konstatovana ostavka. Pa da bi ako slučajno se ukaže mogućnost možda manipulacijom rekli pa da li nešto može, on još uvek. Ja shvatam da ona to ne može da pojmi. Ali moja dužnost da ja upozorim na to i da kažem ne treba nama Evropa da bi se slikala sa Aleksandrom Vučićem ili sa Sašom Jankovićem. Zbog čega Aleksandru Vučiću toliko pomažu iz Evrope? Zbog čega ga toliko tapšu po ramenu? Oni inače meni tvrde da oni njemu ne pomažu. Da sve što rade, da je to kurtoazno, normalno u diplomatskim odnosima, on je predsjednik vlade. E sad, logično bi bilo pitanje za Angelu Merkel da li je zamislivo u Nemačkoj da se neko sa pozicije kancelara, ne dajući ostavku, kandiduje za predsjednika Nemačke. Potpuno je ne. Zar mislite da ona to ne zna? Ona to zna. Ali posmatra ovako. Aleksandar Vučić je zgrabio svu vlast u zemlji. Drži je čvrsto, stegao je, ćutimo. Ima jedna stara priča o tome kad Srbi galame, treba ih više stezati. Kad ćute, treba popuštati. Aleksandar Vučić, iako smo počeli da ćutimo, steže sve više. Ali ona kaže, jasno je šta je ono. U stvari, nemojte da govorim u njeno ime. Kažu mi ljudi koji iskreno razgovaraju sa mnom iz inostranstva, jasno je šta je Aleksandar Vučić. Pre 3,5 godine jedan visoki strani diplomata mi je rekao, gospodin Janković, nema potrebe da nam objašnjavate. On je čovjek, specifična vrsta bio fudbalskog huligana. Onaj koji počne neku tuču, pa onda izvuče legitimaciju poslaničku sa imunitetom na utakmici i kaže nemojte mene da dirate, ja sam narodni poslanik. I on dan danas vodi državu kao fudbalski huligan. Jasno je šta je on. Pitanje je šta ste vi. Pitanje je šta je Srbija u kojoj žive mnogi drugi ljudi sem njega. Da li ste vi sposobni, odlučni da uradite nešto jače, brže, bolje, ozbiljnije, kvalitetnije ili ćete da se povučete pred tom silom? Ja sam samo odlučio da ne želim da se povlačim i mislim da ima dovoljno ljudi koji to neće. Još malo bih o programu. U predstavljanju na RTS-u rekli ste da nećete dozvoliti da ministar odbrane bude neko ko to ne zaslužuje. Danas imamo, kao što to znamo, ministar odbrane koji je na početku svoje karijere bio stranački vozač Jorgovanke Tabaković. Ja ne kažem da je to nužno loše. Ali šta vi kažete? Kažem da je to sistem. Ništa nema loše u poslu vozača.
Ali mi imamo zemlju koju vode vozači, kelneri, koji su preko noći dobili neke diplome. Dobro, ali mislite da je ovaj aktualni ministar zaslužuje? Mislim da ne. Mislim da je način njegovog ponašanja dozvola da Aleksandar Vučić ide tamo, kupuje neke polovne avione na ovakav ili na onakav način, pa one eksplozije koje smo imali nedavno u namjenskoj industriji, urušavanje materijalnog položaja vojske, oficira, pritisak ogroman, nezakonito praćenje rada vojnog sindikata koji je zakonit oblik organizovanja pripadnika vojske Srbije. Oni su pod tajnom pratnjom Vojno-bezbednostne agencije. I sada? I sada. Kako to znači? Izveštaji se pišu. Pa zato što je ovo zemlja slobodnih ljudi koji možda mogu privremeno da podlegnu pritisku, ali imaju potrebu da kažu šta nije u redu. To ne može tako, ljudi, dotakli smo dno dna. Da, ali ono što sam htjela da vas pitam u vezi sa Zoranom Đorđevićem jeste to, pošto ste rekli da nećete dozvoliti da takvi ljudi budu na čelu vojske, kako nećete dozvoliti kada znamo ko smenjuje i postavlja ministre? Zato što Aleksandar Vučić, onog momenta kad mu izvučete glavnu kartu iz njegove kule od karata, nije sposoban da zadrži vlast. Gubitak na predsjedničkim izborima, gubitak predsjedničkih izbora za Aleksandra Vučića znači će pakovanje kofera sa vlasti u Srbiji. Taj čovjek ne može da ostane na vlasti, ne zbog toga što ja to neću ili što imam predsjedničko ovlašćenje da ga smenim, nego zato što je istorijska neminovnost, društveni zakon, da posle 5 godina najpogubnije vladavine u istoriji savremene Srbije, evo ja sad to pričam o istorijskim stvarima, mora da ode. Ako Srbija želi napred, on mora da spakuje kofer. Za kraj, da se nadovežem na to, da li ćete onda, ako se dogodi da izgubite ove izbore, ići na parlamentarne izbore, koji će, po sudeći po praksi, biti već sljedeće godine? Sigurno, nakon predsjedničkih izbora neću prekinuti svoj angažman u izgradnji institucija i vladavine prava i poštovanje ljudskih prava i slobode građana Srbije, svega onog što me rukovodi i u ovoj predsjedničkoj kampanji. Hvala vam mnogo za ovaj razgovor. Hvala vam.